Dobrodošao na Hype televiziju. Dobar dan. Funky G kaže dobro jutro, dobar dan ili možda dobro večer. Za one koji ne znaju možda ili ne je koliko vremena treba da poteče. To je jedan tekst, jedan rap deo 94. 5. godine kad je Funky G krenuo. Kaže dobar dan, dobro jutro ili dobar dan. Ajde, dobar dan. Evo ja, kako vi? Ja moram da kažem da svi tebe, kako ti pamte, kad si u medijima, uvek si bio tako simpatičan, duhovit, uvek je nasmejan, tako vrtkav, razumiješ? I onda je mnogima sada bilo iznenađenje kada su zapravo videli tvoju novu pesmu koja je oduvala sve. Pa ja moram da te pitam u samom startu, Baki, kuda ćeš sada? Kuda ću sada? Pa sad već znam kuda ću sada. Tada kada se to desilo, ukratko ću samo da kažem da je pesma autobiografska, da je pesma moj život. Moj život u paketu, upakovan onako tekstualno, spot onako kako jeste. U spotu su glumac je, u spotu moj drug Marko Mak i njegova supruga, njegova deca, njegova porodica i hoću da kažem da se zahvalim svima njima. Igor X je radio i spot i mi smo to uspeli da prenesemo na sliku sve to kako je stvarno, kako sam ja doživeo. Međutim, i tekst, kad je rađen tekst, bilo je... Kako je došlo uopšte do te... Pa ja sam bio u stanu. Razveo sam se 2001. je završen poslednji taj album tog perioda pre duge pauze nego da je napravim. 2001. je bio 100 srca da nema me. Nikad više i to je bio zadnji album i već smo mi bili u jednom problemu. To već nije bilo to. Osjetili smo, sudskim putem smo se sporazumno razveli, ja i moja bivša. Anđela, moja ćerka, imala tada 3 godine. Ja sam to doživeo kao da se ruši planeta. I onda zato sam, i kad sam pričao sa čovekom koji je Funky G, Gagi ga je doveo kod mene u stanu zato što je bio blizu. Tu i kaže Gagi meni, desi je kajem ko će se. Mogu da svratim do tebe s jednim likom. Mrzim je, sad idem do Rakovice, bio je na Keju u Zemunu, a ja živim u Zemunu. Aj, mogu da dođem na brzinu nešto. I tako je on brzo došao, sedeli i mi ovamo pričali. Ja čujem tu pesmu neku koju treba Gagi tada da radi. I onda nešto tu se nije štimalo, nemam pojma, i ja ga pitam. Bi mogo meni da napraviš neku pesmu s obzirom da sam tada bio u tom, kako da kažem, toj jako teškoj situaciji, doživio sam taj pad i to sve što mi se dešava. Ja se okrenem ovako, pogledam gore u sliku i ja kažem njemu, viš onu sliku tamo? Kaže da. To smo ja i moja bivša, ali sa venčanjem. I tako to krenulo. Pa to i u spotu ima zapravo taj deo, te slika sa venčanjem. Pa da, upravo to. Ja mu pričam stvarno što jeste to i ja kažem, bili smo 4 godine zajedno, 3,5 godine u braku. Njeni roditelji, moji roditelji, pa jesu, pa nisu, pa bio u Beču, u Austriji, bio napio se tamo, udario čašu ovdje ovako iznad oka, glava na čelu, puna ovako čaša, ja je roknem i sine počelo da ide, česma ide, vozi Miško, ja gledam, bio sam baš sam se odvalio od alkohola i teško sam podnao, to su ti meseci bili, trebalo mi je dosta vremena sa opasuljem i hoću da kažem, kada sam pričao sa tim čovekom i nešto smo radili na tome i ja mu kažem šta, ali stvarno sam tako doživao, gde sad da idem, šta sad da radim. Gde dalje generalno u životu? Pa da, zato što sam doživao taj kutak, tu harmoniju, tu ljubav, taj miris života, miris te porodice i sve to mi nekako, ušao sam u tu fazu. Ja nisam se ženio 15 puta, to mi je prvi brak bio tada, dete, osjetio sam tu ljubav, dete oko tebe, pa dođeš s posla, s nastupa umoran, pa dođe dete te grli, pa ljubav, ručak, miris, žena. A što je zapravo pravi razlog razvoda? Pa nema, kad danas svakog pitaš, što je stvarno istina, što ste se razveli? Pa što, zbog sira i krompira, nema tu šta. Kada nešto ne funkcioniše, ne ide, onda naravno da je red iz nekog velikog poštovanja. Ako smo potpisali, mogu da kažem, ne znam kako će ko da me shvati, ne smrtnu kaznu, ali se potpisali da ćete do kraja života živeti s nekim, da ćete i u dobru i u zlu. Znate kako ono venčanje, dođete pa on stanete, dobar dan, da li vi Pera Perić i vi Duda Ludala Mumbala, da li vi
pristajete da on gleda jeste ljubav ja tebe, a ti meni isto i ja tebe. I onda oni pristaju, važi prsten ide, poljubac, grlimo se, mi ćemo živjeti i to. Jeste, vi ste tada potpisali da će to tako da bude, a u stvari mi ne znamo šta će sutra da bude. I onda živiš, lepo ti, sve funkcioniše ovo ono. Kada već ne ide, naravno ja sam neko ko tada 99. Pošto sam Anđela roda 99. a moja karijera je krenula 96. 3 godine. Naravno, moja karijera je krenula, kako je krenula, 5 minuta, pa olovna ruka, ja sam ređao hitove za hitovima, svake godine, druge godine sam pravio pesme i naravno moja karijera je krenula da li tvoja supruga nije mogla da podnese tvoju popularnost? Da, žena je bila kući sa detetom, ja sam je rekao, naravno tada, rekao sam nemaš potrebe ništa da radiš, ja ću da radim za nas. Jer ipak tada je bilo Džogani, Fantastico, Slađana, Funky G, Anabela. Muž i žena. E sad, zamisli Maki Be Free, muž i žena. Da ja sad i ja pevam sa mojom ženom i kao ove 3 brata pevaju im žene, ovo ono. Ne treba, oni njima pevaju žene, oni su taj fazon imali to, ja sam pitao budem drugačiji. I rekao sam, ne, ti nemoj da pevaš, ti ćeš da budeš tu. I onda je njeno je bilo da bude kući, da čuva dete, da pazi. Da li je to smetalo? Pa ne znam ja da li je smetalo, ali vreme kako je odmicalo, kako je to sve krenulo, naravno ja sam putovao, tad nisu ni bili mobilni, bili su pageri, pa onda non-stop zuji, ko je šta je. Znaš, ženski devojke, vi znaš kakve ste vi devojke, vi odmah čim nešto zuji, muji, ono, ja dete čuvam, kući dete kao on peva, radi, pa ta sad. Aha, a da li si peva radi? Kako uvijek to ide švaleracija, ide odmah sa strane, ali bilo tu neki devojak? Pa kako nije bilo? Čekaj, molim te. Pa čekaj malo, izvini, molim te. Kad bi znali, dobro, nisu bili telefoni, kao ono, Nataša, pa možeš, ne mogu, ja sam gej. Ne volim žene. Ja sam prešao u p***izam. Ne mogu to da radim. Kao nemoj ti, nemoj ovo. Pa naravno, ja sam neko. Pa ne, sad pričamo, ja pričam iskreno. Naravno, ja sam imao publiku, imao sam ljude. Zamisli, ja dođem na nastupima, pretežno su dolazile devojke. Takva je euforija bila, takve su pesme bile. I zamisli, ono svi, meni su stizale pisma, poruke, pisma stižu, zovu me ovi iz reži, kažu, imaš dođi po pisma. Tad nije bilo ono, hoću autogram, pisma, devojke, pišu, amo, tamo i sve to normalno bilo. To je to. Pa čekaj, što si se udala za Peru? Što si se udala za voda instalatera je? Idi u ženu i udaj se za nekog tamo, jevi ga koji kanali, ne znam šta radi, nebitno je. Ti si znala ko sam ja, kakav sam tip. Sad kad bi ja vratio početak, upoznavanje moje žene, kako je bilo, pa to bi se haos bilo. Ona prvo da bi ušla u vezu, to ti je to. Kad s nekim hoćeš da uđeš u vezu, prvo pripremiš teren. Izvini, da vidim ko je, šta je. A ne, jao, ti si lep, ti si zgodan, mi se uzimamo, volimo se, ljubimo se, dobra si, to je to, mi smo super. Čekaj, ko je on? Da si spremna da nosiš sa tim svim? Znaš ono, smo pričali, ja sam malo pre rekao, potpisujemo mi do kraja kako ćemo, šta ćemo. A ne posle... Je li ona potpisala to? Šta je potpisala? Nije potpisala da ću ja nju da varam i potpisala da ću ja. Ne to. Ali čekaj, ti znaš koga imaš. Ti znaš da je on pevač, stani. Ne moram ja, ako sam pevač, da zgrabim prvu pa da ono sine, ali je lepo, baš nam je dobro nam je. Pa ne mora to, ali razumeš, mislim, ja ne kažem, ja sam neko, pa ne mogu da vratim sad film, ja sam neko koji je bio s druge strane zakona. Ja sam tek počeo da živim, moje najbolje godine su prošle u zatvoru, u domu. Ja sad koji sam teo svoje preskočio, u najboljim godinama ja sam ništa od toga nisam imao. Sa 15 godina ulazim u centralni zatvor. Ja sam sada trebao u pubertetu da naučim, da volim, da imam ljubav, da upoznajem prvi put. Ne, ja sam se zaljubio u rešetke, u hodnike, u krpe, ono, razumeš, oko mene probi sve ti, ovi, oni, razumeš, Krimi, Jimmy, Mimi i ostalo. Znači, cijela ta priča, ja sam s njima morao, mene nije imao ko da nauči, ja nisam imao to. I ja sam sad neko ko dolazi, 94. Posle toga, s druge strane zakona, vraćam se u pravi svet, realan svet, normalan život, pravi put i kreće karijera. I ja imam pored sebe dete. To jest ženu koja je mlada. I ja sad šta da radim? A meni kreće karijera. I ja sad krećem. Ne krivim ja nju. Ali čekaj, mi smo izgledali neko pogrešno vreme. Male gluposti šta da kažem, recimo. I ja gledam reality, smijem se. A ti si bio sa svim tim devojkama? Pa ne, ali razumeš? Ne sada, ne zanima, ne znam ove ljude. Ali ti kažem, razumeš, i sad ja vratim, a opet je glupo što to pričam sada. I sad ja kao vidi ga, on je prepotentno zvuči i on je šmeker. Ne, nisam, ali zato ti govorim i sad vratimo se na taj početak moje bivše žene. Zašto? Ti si morala da budeš spremna
I to je izazov za tebe. Ne kažem ja ovo ono, nisam ja normalno, ja sam radio pošteno, dođem, provodim vreme. Ja nekad kodem s drugom, on dođe u društvo, dođe drugarice, dođe ovo ono, okej. Ali nije meni bilo, ja sam bio i mladi, klinac, iživljen, nisam prošao u životu. Rekao sam ti, sa 14 godina sam završio tamo gde jesam. Dolazim sa 20 i nešto, kreće mi karijera. Mlad. I tih 5-6 godina sam ja zapostavio, ostavio, prošao i to je ostala rupa u mom životu. Da bi ja sve to nadoknadio, prošao, zato kažu oni mnoge i devojke. Ja sam se zaljubila u 17. I onda mi se volimo i posle godinu, dve oni se uzmu kao muž i žena. I kaže šta pa ja nikad nisam, on mi je prvi dečko, prva ljubav, rodila sam mu sve ovo ono. Kad ćemo da živimo? Počekaj, ali zašto život staje sa decom? Ne staje. Pa čekaj. Ali jednom puca sve. Pa ne može, znaš, ne znaš za ovo, ne znaš za ono, sve to puca jednog dana, znaš. Zato treba da se živi. Život je da preživiš, da živiš, da doživiš, da prođeš. Znaš ono kad kažu, pusti sve da prođe kako jeste. I kada oženiš neku devojku koja je, znaš ono, malo možda izraz onako da bude prosta, ali ona je neko je prošla svašta nešto. Imala i frajere i živela se. Prošla je ovo ona. Pa ona će ti možda biti možda i bolja žena nego ona koja ništa nije u životu prošla. Ona će možda kasnije za nekih ne znam koliko godina da ti uradi nešto, zato i kažu da potencijalni možda neprijatelj može da ti bude žena. Zašto? Pa pitaš se zašto može da ti bude žena potencijalni neprijatelj, kada spavaš, piješ, jedeš, na kraju ti krkne nogu i onda šta je bilo? Pa bilo je. Da je tvoja supruga tebi bivša zarila nož u leđa? Ne, nije. Nije, ja sam je bio prvi dečko i sve zavisi od tipa. Opet sad kažem, zavisi od tipa i od sredine i društva, okolina. Desi s kim se, ako imaš takvu drugaricu, ona je takva, ti s njom voliš da se družiš, ali pored nje ćeš da prođeš to nešto najgore. Sve zavisi i od nje. Opet kažem, s kim si, takav si. Moraš da biraš. Loš izbor, to je tvoje. Izabrala si to, ispaštaš za te stvari. Sad trenutno si u pravoj ljubavi. Jesam, da. Ja sam u braku, imam 2 sina. Ljubavi, naravno, ja sam odlučio sa nekim da budem i da sa tom osobom ostarim. Je to definitivno baš? Jeste, definitivno je. Ne bih više da se ženim. A šta ako kvrcne nešto? Pa možda kvrcne koliko hoćeš. Ne, može, vidi nju, može da kvrcne. Ne kod mene. Ja sam malo pre rekao to. Možda kvrcne gde hoćeš. A šta kod nje ne može da kvrcne? Šta? On ima čeličnu onu pločicu i to. Ne, nego ako ti sad kvrcne pa neka treća bude da te bolje. Pa može, ali ne može zato što sam ja zacrto nešto, zato što smatram da možda i godina. Da vreme, bravo, da vreme je najbolji pokazatelj i da vreme čini što niko ne može. Ono što može vreme da uradi, to ne može niko. Jednostavno, dođeš do tog stadijuma da je to kraj za tebe. Nema povratka, nema nazad. Odlučio si, napravio si, iskreirao si nešto, taj teren si pripremio, rešio si, stavio si na to i to je kraj. Zato ja kažem, ja nisam verovao za sebe da ću ja toliko da... Mislim da se nikad u životu neću smiriti u smislu, ja mogu da pogrešim. Ne ja, svi mi ćemo grešiti dok smo živi. Razumeš? Grešit ćemo i radit ćemo na tome da ispravljamo greške. I ljudski je grešiti i praštati, sve to stoji, ali kada nešto znaš u suštini šta želiš, ja to želim, ja to hoću, kada težiš ka tome, uspećeš koliko god. Ja sam to rešio, stavio sam to, ja mogu sutra da kažem ženi, znaš šta, imamo 2 sina ovo. Mnogi kao što kažem, ba brate, imam i 15 dece, ja se okrenem, odem na drugu stranu. Pa nisi srećan, Misliš na sebe i smatram da je to donekli sebično. Kada misliš na sebe. Zašto? Pa zato što si stvorio nešto. Napravio si nešto, mislim da to trebaš da sačuvaš, da imaš, da izgradiš i da ideš dalje. A da se vraćaš i da ideš sam, kao ja sad ću idem ja sam. Ne želim da mi neko smeta, ne želim da mi ovo ono... Znači, samac u braku, želiš da budeš sam. Dobro, sada si ispunjen, vidim, i emotivno i u braku si, ali taj trenutak kada je nastala zapravo ta pesma u tvojoj glavi, što možemo da kažemo, to je bilo Gde ću sada. Bukvalno ti u spotu, ja ne znam, evo gledalci, ako nisu gledali, obavezno pogledaju tvoj spot gde si ti čak više glumio, ono nije ni gluma, ono si ti, tvoja emocija je bila u spotu. Da li si ti tokom snimanja tog spota možda proživao ponovo te neke negativne emocije? Pa nisu to možda negativne. Nije to, nego to je nešto što dok sam slušao tu pesmu i dok sam spot snimao,
ja sam morao da iznesem tu emociju. Uživao sam se u tekst. Aha, vratio sam se. Da, u taj tekst. I ušao sam u film pesme i teksta i želeo sam da to prenesem što bolje, živim sa tom pesmom, sa tim tekstom, sa tom muzikom, kao da je stvarno. Kao da je stvarno da je to i da doživljavam to u tom momentu. I onda sam zato i preneo na fotografiju i na spot tu trenutnu tog momenta. Da, jer ovdje, na primjer, ti također u pesmi kažeš imao sam tebe, a sam ću da starim. I to mnogi komentarišu da je ta rečenica bila prelepa. U tom trenutku si stvarno mislio da ćeš ostaviti sam? Pa u tom momentu, kada ti se ruši sve, kad su ti lađe potonule, kada smatraš da tada u tom momentu si kako da kažem, nemate nigde. Nema ti spasa, ne znaš gdje ćeš, šta ćeš, kako ćeš. Znaš, svima nailazi nama ta neka žuta, crna minuta. Joj, ja ću sad nešto uraditi, gdje ću da idem, šta ću da radim. I ti ne razmišljaš da to su ti te odluke, životne odluke, da uvijek moraš da imaš neki spas, ruku spasa, neko ko će ti dati neki dobar savjet. Tu dolaze pravi prijatelji. Ko je tebi pružio ruku spasa? To teško, pa ja sam morao sam sebi da nekako pomognem, da bi mogao neko da mi pruži ruku spasa. Jer ako ti prvo sam sebi ne pomogneš, neće moći koliko god ruke da ti stižu sa bilo koje strane te ruke spasa, joj, ovaj te zove, ajde. Ne, nego u svojoj glavi jednostavno moraš da rešiš, ali je potrebno vreme. Zato kažem, vreme je najbolji pokazatelj svega toga. Meni je trebalo dosta vremena da prođe i baš, ali dosta, jer sam ja u toku tog razvoda više puta teo i da se pomirim. Znači, zato ti kažem, to je bila ta faza, treba da prođe vreme. Jer vremenom shvatiš da li si uradio pravu stvar ili nisi uradio pravu stvar, da li bi trebao da nastaviš ili ne. Da li je greška, nije greška. Izgubio si kutak, porodica, dete će da raste sa majkom, ja ću biti tu. Opet nisam bio sebičan, želeo sam šta je najbolje. I ja sam neko ko je ipak isto tako dete razvedenih roditelja. Što mi svi koji smo deca razvedenih roditelja, upravo smo išli na tu kartu da ne bih volio da i naša deca budu deca razvedenih roditelja. Znaš, uvijek smo težili ka tome da moramo da ispravljamo te greške. Ali ako sam ja bio neko ko je morao da gleda neke svađice mojih roditelja, da budem prisustujem tu, da gledam tu neslogu, tu svađu, te prepirke, te tužne scene, ja sam to doživio i znam kako to izgleda. Međutim, zato nisam želeo da moja Anđela doživi to. I hvala Bogu što nije videla, što nije osjetila tu neslogu, tu netrpljevost, našu komunikaciju nezdravu. Kada kažem, tu je počela svađa. Neću, a zašto ti, a šta ja da radim onda, zbog čega, ja nikad, recimo, nju nisam, kad kažem, mi jesmo, čuška uvijek padne neka. U revoltu, u tom nekom, ajde beži i gurne me ludre na mene. Mene gađala klompom, pa me promašala da me udrala svine, zveknulo bi im samo tako. Sada, to su te neke svađice gdje sam shvatio, ako ostanemo zajedno, nije dobro. Samo može da eskalira na još gore. Pa doći će do toga, zato što ne znam šta može da bude. Mi smo ljudi od krvi i mesa. Mi možemo da se iznerviramo. Svako može danas da se iznervira u afektu. Žena, devojka, mi, muškarci. I dođe do svađice. Može ne da ti njega, ne da Bože. Jer u tom momentu, u tom afektu čovjek nije pri sebi. Može da dođe do te faze da kvrcne i da dođe svašta. I da bi ti sprečio, tada se donose bitne odluke. Da ipak ne bi došlo do toga. Bolje dobar razvod nego loš brak. Tako je, dobar razvod i ja ne bih želeo da to moje dete doživi. Zato, hvala Bogu što sam na neki način rešio. Smatram da ostali smo zajedno, ne bi to nikad bilo dobro. Da li ste sada u dobroj komunikaciji? Da, sve je u redu. Anđela je velika, sada ima i čerku, posle sam i deda. Ona je dobro, živi sa svojim budućim mužem. Bivša žena živi sa majkom, ima svoj život, svoj svet. Mi nemamo neku komunikaciju. Do nekog vremena smo imali neku normalnu komunikaciju, ali onda smatram da ako mi nismo mogli da budemo, što bi sad imali... A šta, na primjer, tvoja bivša žena sad kada si izbacio pesmu, šta ako ona pomisli da ti dalje imaš emocije, ako te kontaktira? Ne, nemam, iskreno nemam. Jer sigurno će se prepoznati u tebi? Neće. Ona nije klinka, to je dečurlija, to je
me Jurina sad ona da misli. Šta ima da misli? Ona možda misli šta hoće, ali ona zna kakav sam ja. Zna kakav sam ja, zna da dobro zna, jer ti sa nekim da bi živo trebaš dobro da ga upoznaš. Drugo, trebaš da znaš manevre, linije, da osjećaš kad ga pogledaš tačno, to se osjeća. A sadašnja supruga, da li ima problem, na primjer, da li joj smeta što je ova pesma manje više vezana za tvoju bivšu suprugu? Pa vezana jeste, ali ona je samo pesma nastala inspiracijom na tog momenta. Tako je bilo. Niti sam ja negdje posvetio bivšoj ženi pesmu, ovo ne, nego jednostavno tako je bilo. Tada tako, danas može... Da izneseš... Pa da, ali sve balade koje su autobiografske i pesme koje su pisane na ovu foru, na život svih nas pevača, pa da ti ne kažemo Harem Sebrezovski, Anjur, ne znam, Sinan, pokojni, Džej. Sve to ima nešto, njihovi životi su u tim njihovim pesmama. I nikom nije posvećena neka pesma sad zato što je tako tada nastala ta pesma. Ali ako ti to radiš i onda nagovestiš, još sad tebi ga jeste, ja sam to posvetio njoj. Ili da sam negdje, znaš, napisao tamo, znaš, imalo posvećeno i tako to. Ne, nije posvećeno i to je stvarno tako. Zapravo je ova pesma ne posvećena bivšoj supruzi, nego je to deo tvog života. Pa to je biografska priča. To je moj život u pesmi. Rekao sam, to je ono što sam ja doživeo i samo sam to preneo na pesmu. To je to. Da li svaka pesma koja ovako odjekne, a autobiografska je, mora da krene iz boli? Da li mora da postoji jaka emocija da bi ovakav hit nastao? Pa ne... Pa sad ne mora to tako da bude. Da li bi ova pesma bila toliko jaka da ti to nisi doživeo? Pa sad ne znam, to ne mogu da znam. Ako je pesma, vidi, pesma ako je pevljiva, ako pesma ima tu notu, kako da kažem, posebnu emociju. Ne mora da bude autobiografska, ali ima emocije. Nisu sve pesme autobiografske. Pesme kao pesme mogu da budu, ali ako je autobiografska, ali svi mi možemo da se nađemo u nekim pesmama ako nisu autobiografske, kakve veze ima. Balade. Ali pesme i balade se pišu baš zbog toga, te su te emocije i gde jednostavno život svako može se pronaći u tim nekim tekstovima, pesmama i to. Ali ti ne bi mogao da izneseš ovu pesmu s tom jačinom da se ne radi o tebi. Ja mogu da iznesem pesmu od Džeja koju hoćeš da otpevam, da iznesem emocije onako svoje i da to bude, a nije autobiografska, recimo. Ali zato što imaš emocije prema Džeju možda. Prema Džeju, Džeja sam volao, Džeja sam poznavao, to sve stoji. I mislim da će mnogi da se pronađu zato što je pesma je legla u pravo vrijeme. Ovo vrijeme sada i pre 20 godina, ova pesma je stara 20 i kusur godina. Da sam je tada izdao, ne bi prošla kao sada. Ona će tek da prođe. Zašto će proći ova pesma? Zato što je vrijeme takvo. Zato što pre 20 godina nije bilo isto kao i sada. I nikad neće biti. Ali ovo vreme, zato što je danas teško opstati u braku i opstati u vezi. Danas svako želi da bude svoj, što jeste tako, ali ne želi, kako da ti kažem, nema poštovanja, nema tolerancije, nema te zdrave komunikacije. Neće niko nikog da... Poštovanja prvenstveno, da. Tako je, neće niko nikog da trpi, jednostavno pucaju. I kada svakog drugog pitaš, joj, sa kim živiš, kaže, s tatom ili s mamom. A gde pa, kaže, moji su se razveli kad sam ja bila mala. Ili moji nisu više zajedno. Ja sam dete razvedenih roditelja ili svaku drugu devojku kada pitaš, pa kaže, ja ne živim sa mužem već neko vreme, imam sina ili imam čerku ili nemam, ali bili smo udati, nismo. Znači, to je vrijeme teško danas ostati u vezi, a pogotovo u braku. Zato ova pesma je kuda ću sada, kuda i sa kime, a sam ću da starim. Pa evo ti kao neko ko je prošao kroz takvu situaciju i kroz taj težak period, šta možeš da poručiš našim gledalcima u smislu šta da rade i gde da idu? Koji je prvi korak da se izvuku iz te depresije, iz te tuge? A da ne pobegnu u poroke ili tako neke stvari? Poroci, evo ja moram to da kažem, ja stvarno ne konzumiram, ama ništa što se tiče tih nekih opojnih substanci, ne, stvarno nikada nisam. Pa gde da idu? Pa nema šta gde da idu, oni moraju da jačaju, da mentalno budu jaki, što je najbitnije. Kad si mentalno jak i spreman na iskušenja, na izazove, na prepreke, moraš mentalno da budeš jak. To je prvenstveno da, ja ću sada reći zbog čega sam ja ovakav. I šta bi ja sad, ne znam, mnogi koriste lekove, uzimaju tablete. Znaš, kad mi nije dobro, i boli me glava, tableta.
Kada je nervozan za smirenje, opet neka tableta. Da li je to Besedin, dalje ne znam. Ja ne poznajem tablete. Kako se zove one prozapane, mane, ostale? Ne, ozbiljno ne znam. Za smirenje, da. To su ti te neke, ja obično kad vidim, ljudi imaju te male torbice, onda, znaš, stalno otvori, vade plastika, vodu i on pije. Mnogi to koriste. Tu traže neko rješenje da se smire i tako to. Ja ne znam za tablet, ali ozbiljno ti kažem, ne znam za kafetin, za Besedin, za ove, kako sam sada rekao, ne znam. Znači, ne znam ni kako se zovu tablete, a kamoli da ih pijem. To je, ja za sebe smatram, mislim da imam jedan odbrambeni sistem, to jest da imam neku blokadu i ja sad s tobom pričam. Ja sam emotivan i ja stvarno to doživljam. A ja ću posle 5 minuta, ja mogu sad da plačem, mogu da se smijem, mogu nekako, ne dozvoljavam da mi uđe to i da se ja treba, šta da radim, desilo se, kako ću. Ne dozvoljaš sebi da doživiš to toliko. Neću da dozvolim da mi to uđe u glavu, da ja sad moram da razmišljam. Zato što neću, ne želim. Jer ti ništa time nećeš dobiti, samo ćeš oštetiti sebi, zdravlju i uništenju i uradit ćeš nešto. To su slabi ljudi. Zato kažem, mentalno mora da budemo jaki, psihički i mentalno biti jaki, da se nosimo sa ovim životom kojim živimo, mi svi. Šta nas čeka, prepreke, izazovi, rekao sam, sve to. Nismo svi isti. Pa ti u tom trenutku kada si doživljavao baš taj težak period, nisi mogu ni pomisliti da ćeš danas biti srećan muškarac. Ma patio sam, tako je. Ne, vidi sad ja nisam patio, sam kamen. Ja plačem, ja sam patio. Sve u redu. Ali ne možeš ti da patiš mjesec, 2, 3, godinu dana, ovo ono, i ja ću sad da se zaključam, daj da gurnem tablete, bit će mi lakše. Ne, ja jesam patio, bilo mi je teško, što je normalno. Ali do neke mere. Zašto? Zato što time ne dobiješ ništa. Nalaziš izlaz. Nalaziš u nekim stvarima. Pa da, ne možeš da sakriješ probleme i ne možeš da popeneš od problema, što je normalno. Ali radiš na tome, tako jačaš da se nosiš i da je svet. Sve je tu negde i sve u životu prođe. Moraš da se nosiš sa tim, da jednostavno isplivaš kao pobednik. Da sve u životu prođe i ide, ostaje sve to, ideš dalje, otvaraš novi list, novu stranicu, novi život, ideš dalje. Nije sve samo tu. I tako pobeđuješ sebe samim tim što si uspio da pređeš tu stranicu i nivo taj ideš dalje. To je neko moje. Ja sam tako uspeo verovatno sebe i stvarno da kucam. Ja nemam problem sa, mene glava ne boli. Ja stvarno nemam. Dobro, ti uvijek i važiš kao neko ko je emotivan, pozitivan. Možda si iz te priče gledao malo optimističnije, da ideš dalje, da stvaraš. Pa si se izvukao. Znači, zapravo ne treba padati u depresiju. Ne. Nije kraj. Nije kraj. Uvijek mora da gledaš da postoji još nešto, da nisi sam i da nije to, pa sad joj šta ću, gde ću. Ja jesam imao taj problem, joj kuda ću, sada radim sada. Zato što sam u tom momentu to doživeo. I nije to mene držalo 24 sata sad i da sam ja bi se u***io. Mislim, kakvi su to ljudi, zato kažem, mentalno biti jak. Naravno, komunikacija je opet tu. Nalaziš s nekim, s kim ćeš da podeliš neke stvari, da pričaš. I dobar lek, onaj lek što ja nisam uzimao, te Besedine i to. Evo, jedan od lekova, jedna preporuka, sad ću da kažem. Najbolji lek, najskuplji lek, nema cenu, su pravi prijatelji. To je lek. Zašto? U tom momentu, ako imaš pravog prijatelja, s kim će, ali pravi, kad kažem pravi, stvarno pravcati prijatelj, što ih je teško danas imati, on je tableta za tebe. Ta tableta menja onaj Besedin, smirenje i psihički mentalno jak. S kim ćeš da popiješ kafu, s kim ćeš da popričaš i ko će ti dati dobar savjet. Ali iskreno. Taj lek je savjet. Znaš, da ti otvori taj pogled i tu širinu, da nisi zakucan, sediš, idem da pijem, ruši mi se planeta. Ne, nego da sve je široko i možeš da radiš šta hoćeš ako imaš nekog, a savjet je dobar lek. Da, hvala na ovome. Svako god da gleda ovaj intervju, sigurno a nalazi se u situaciji u kojoj se ti može da zna da nema tih lekova koji mogu, koliko prijatelji iskren zagrljaj. Također, kad smo kod muško-ženskih odnosa, nedavno si prokomentarisao na društvenoj mreži vezano za pevačicu Bebu koja je optužila vanbračnog partnera da je pretukao. I kako ti komentarišeš te sukobe, s obzirom da si rekao da je bolje da se rastanu ljudi nego da dođe do nasilja? Ti si ovdje napisao da
ti nikad nije bilo jasno, devojke, žene, koje ulaze u bilo kakvu vezu, kakav god muškarac da je u pitanju, valjda ide prvo priprema terena, pa onda se ulazi u neku vezu, ali uvek ide ono, nije bio takav, promenio se, bio je dobar. Ljubav bude slepa, a izbor bude jako loš, takođe i procena. I onda ispadne ovako. Naravno da ne podržavam ovaj čin, užasno je, pre ovoga je trebalo da ide od njega. Pa da, to je ono što sam ja rekao malo pre u tim vezama. Kao i u braku, kad sam shvatio da više neće da ide, tu se prekine na vreme. To sam ja ispričao malo pre. Što se tiče tog slučaja i svaka veza, ulazak, to je moje mišljenje, ljudi, nisam ja Nostradamus, niti ja sad tu nešto pametujem. Ali mišljenje, kao mišljenje, svako ima pravo na komentarno mišljenje. Mišljenje moje je da, recimo, opet postoji, svako može svakom da se svidi. I svako može nešto da provodi. Ali sve to je okej. Znaš, kaže oni, pa šta ti se to sviđa kod mene? Znaš, kad neko pitaš, jao, kako mi se sviđa, a šta je to što ti se sviđa? A on pa, nešto mi se sviđa, nešto. A šta je to nešto? Ima ime. Šta je to što je neko, razumeš? I onda može na prvu loptu neko da ti se svidi, da probudi, dalje to sad fizički izgled, ne znam, unutrašnjost, ipak s nekim postoji, a to je taj teren. Taj teren mora da se pripremi. Ne možeš ti na keca da odeš sa nekim zato što ti se on samo svideo tako kako jeste. Zato što fizički lep ili lepa i ono tebi je dobro. Joj, ja samo da ona sedne pored mene, da je uhvatim za ruku, da se mi ovo ono. Pa čekaj, da bi ti uhvatio za ruku, da bi ti zagrlio, mora da radi nešto. Mora malo više od svega toga da radi. A to su ti tereni. Taj teren priprema da upoznaš nekog dobro. Da bi nekog dobro upoznao, mora da prođe i vreme. Znači, to je taj teren. Upoznavanje, pripremanje, izlaženje, ne znam, druženje, da potraje to neko dobro vreme, to druženje i ta komunikacija, samim tim izvučeš iz svega toga ono što ti je najbitnije da možeš da funkcionišeš, da smatraš i misliš da je on za tebe. Da bi ušao u ozbiljnu priču. Ne samo da bi, ne mislim prvo da praviš decu i da se udaš za njega, da se uzmu, zato što je to. Zato kažem, priprema terena, hodanje, druženje. Upoznati ga prvo kao druga, pa kao druga da vidiš da li on pravi prijatelj za tebe. U ovom slučaju oni su bili 20 godina, valjda drugari ili šta već, ali ona je, čak i u našem intervjuu za Hype Info, ko nije pogledao neka pogleda, je rekla da je ona u više navrata primetila njegovo nasilno ponašanje, ali ipak nije otišla od njega. A nije onda čeka nastavak. Onda je prihvatila to. Zato kažem, ti tereni su mnogi bitnije. Mi ne možemo da vidimo, nismo vidoviti. Ljudi mogu da se menjaju, što je normalno. Ljudi se menjaju iz vreme, kako vreme. Ljudi, mi smo vreme. Mi ljudi smo vreme. Kako vreme se menja, tako i ljudi. Mi se vremeno menjamo i sad zavisi kako, ko, na koji način, koliko se ljudi menjaju, šta menjaju kod sebe, šta žele da menjaju kod sebe. Naravno, ti sada imaš to, stvaraš, upoznajete se, rađa se ta ljubav, lepo mi je, lepo je tebi. Sve to stoji, svaki početak je uvek lep. Što je normalno, svi mi želimo da nam bude lepo, sve to ide kako treba. Ali onda kasnije već dolazi do nečega. Tu je sad ta procena. Mi ne možemo da znamo. Mi možemo, neko ima lošu procenu, neko ima jako dobru procenu. A to su osnova upoznavanja tog terena. Recimo, taj izraz lica, mimika, ponašanje, na kakav način, kako se obraća, kakva ti je komunikacija dok sediš, šta ti odgovara, šta ti ne odgovara, prija. To su mnogo detalja, mnogo stvari postoji u tim terenima, pripremama da bi s nekim ozbiljno ušao u neku vezu. Ti se neko sviđa ovako, lepo ti je da prošetaš ovo ono, ali taj prvi start, to jest taj početak viđenja. Znaš, gde si, šta radiš? Aj, može sutra? Može. I odiš s njim da se vidiš. Pa dovoljno, ako ti nije dovoljno ta blizina, kako da kažem, ta harizma, taj fluid, sve to ja opet kažem, okej, ali kad ti kreneš da pričaš, pa kako se obraća, kako priča, kojim tonom, kako te gleda, kojim očima, da li te gleda na kako te doživljava, kojim očima te gleda, da li te gleda čisto ovako da ti ima, da li mu je, šta mu je bitno, pa kad krene ta komunikacija, taj razgovor, onda vidiš, pa teme, kakve teme, da li postoje, imate zajedničke, nemate, da li odgovarate, znaš, to su ti tereni, na to sam ja mislio. Sad vremenom sve to možda se menja, ali kad već kreneš, a taj priprema terena ne traje 1 dan, 2, 3 mjeseca, već ne znam, treba da potraje neko vrijeme.
Razumeš? Ako ti stalo do toga, ako vidiš da vremenom se budi stvarno sve više i više i da ste jedan sklop, cela planeta traži svoju polovinu, taj sklop. Znaš, kad se sklope kockice, kad krene, onda vidiš, pa čak i kad dođe do intimnog odnosa, kad dođe taj, tako da kažem, nebitno je, onda vidiš i to. Sve to ima svoje. Ako se poklope sve te stvari koje sam rekao i to traje, pa ne mora odmah sve da bude. Ajmo sad pravimo decu, ajmo sada da bude... Da olako ljudi ulaze u odnose, a ne poznaju se. I onda dođe do ovakvih problema. Ne možemo da se upoznamo za mjesec, 2, 3, 4, 5. Moraš nekog dobro da pratiš, nekog dobro ako želiš, jer to su preozbiljne stvari. Jedan ozbiljan korak da uđeš nekim u brak. Brak je ogromna obaveza, brak je institucija, naravno, ali kako kažem, preozbiljna obaveza, jer tu dolazi kutak, to je kutak. Ako uliš nekim ti već probodiš neko vreme, on dolazi kod tebe da živi malo pa spava, pa ti kod njega. To je već počinje život se rađa, novo se menja. Onda tek dolazi posle dete i onda i tu se sve menja i to je već nešto. Da bi došlo do toga, za taj teren je mnogo košta. Tu da bi ušao i sad već ne mogu, ja ne podržavam to da bijemo, to je u redu. Ali smatraš da mogu da se vidjeti neki znakovi pa da na vreme se prekine odnos. Tako je, čim dođe do prvog tog nekog, kako da kažem, problema. Red flag, kažu kao te crvene zastave. Pa kad već kreće to da, znaš, namirišeš da to nije to, ali za to vreme tu je bio taj teren. Jer vi u vezi, valjda, nemoguće, ne postoji idealna veza i brak. A tako? Pa valjda, ne znam koliko su u vezi, neka ste se naljutili, svađali, pa vidiš njegovu reakciju. Vidiš kako reaguje na neke stvari. A i ti kao žena pokušavaš nešto, probaš da ga malo čačneš, da vidiš. Jer to je to, malo mora da budeš i namazan. I mi muškarci da vidimo kako se ona ponaša, pa je pustiš da vidiš da li flertuje s nekim dečkom, kakav je tip devojke, da li voli ovo, kako voli, šta je to probudilo kod mene, a šta je probudilo to kod nje, mene, recimo. Tako nešto, to su te stvari. Iskušavaš, ljudi su inteligentni i pametni, želiš nekim, a ne ono, on je dobar, ajmo ti, uđi u meni, izađi iz mene, dođe vamo, dođi. Ma druže, stani malo, čekaj malo, lepo je to, radi Desanka Šakić, ne moraš odmah da imaš neki pa tebi je lepo, super smo. Ne, pa vidi, ako želiš ozbiljno sa nekim preozbiljno, za to postoji teren. Taj teren, ja opet kažem, to je najskuplje, ono što nema cenu da bi sa nekim ušao u neku preozbiljnu priču. Ako je to neka avantura, u redu je, lepo tebi, lepo meni. Znaš, uživamo dok nam je lepo i to je to. I nema tu, još ako otvorena priča, ja imam tamo nekog, ti imaš tamo nekog, mi se varamo, zezamo se, lepo nam je u redu. Ali da uđeš u preozbiljnu priču, za to je već nešto potrebno. Hvala ti puno, stvarno si nam objasnio definitivno i mnogo lepo razmišljaš. To je moje mišljenje. Ja tako gledam, ja sam tako naučio, to je moje. Ali baš me čudi, s obzirom da ljudi tebe gledaju kao generalno neozbiljnog, uvek si kao imaš taj dečački stav i onda ovako razmišljanje je stvarno super. Klinac sam u duši, da. Da, klinac. Baš tako i našim gledalcima sigurno su se sad oduševili ovim tvojim stavovima. Također moramo da se osvrnemo, neću te opet dugo zadržavati, vezano za film koji je bio sad izašao o Džeju. Uglavnom, ti si u medijima rekao da je Husa preko tebe došao do uloge Džeja, a da ti nije rekao ni hvala. Kakav je odnos sada? Pa nije on, dobro, novinari, ajde sad malo to da ispravimo. Naslov ko naslov, danas poplava smak sveta, on nije smak sveta i tako to. Ja sam sa Husom da ga pozdravim sve. Cijeli film sam odgledao, premijeru sam gledao u Banja Luci. On je došao na premijeri, naravno mi smo bili u kontaktu posle te izjave koje sam ja dao vezano. Nisam to tako ni ja rekao, jednostavno mi smo se čuli. Ja sam bio pozvan od strane jednog mog dobrog drugara, prijatelja. On je rekao meni da se snima film Džeja pre 1,5 dana i koliko već ima, ne znam, nemam pojma. I on je rekao da se snima taj film. Ja sam rekao super ovo ono i on je meni tu rekao bilo bi dobro, možda ti, možda nešto ćemo da vidimo, možeš i ti nešto. Rekao ne, ništa i tako, to je prošlo još nekih mjesec, 2, 3 da bi on mene zvao i pitao šta misliš? Šta misliš kakav je Husa, šta misliš da njega, on bi bio dobar, rekao da, ja sam tu naravno predložio i rekao da je Husa tip koji bi mogao da posjeća na tu celu priču Džeja, što je i tako je ispalo. On jeste nižeg rasta, tamnoput, onako pročela. Da li smatraš da je dobro odglumio Džeja? Pa sad dalje odglumio Džeja, on posjeća na Džeja. To je to. Ti kad gledaš film, ja kad sam gledao film,
ja kao da sam vidio Jaya. Zaboravio sam da Jay više nije sa nama. Evo, moram da te pitam, komentari su, ja sam nešto ispratila te komentare vezano za film, pa sad negativni komentari vezano za film su da, na primjer, nisu ispraćeni ti posljednji trenuci Jayevog života kada on nije imao nikoga i nikomu se nije našao. Tako je, zašto bravo. toga nema u filmu? Bravo, pa tu te čekam, bravo. Viš kako si lepo rekla to. Odlično, odlično. Zašto? Zato što to su ti sad ti prijatelji. To su ti prijatelji kad ti najteže, kada ti najpotrebnije, ti nemaš tog nekog tu pored sebe. On je imao Adrianu. Adriana je devojka s kojom je on živo godinama i bio u vezi godinama i ja sam imao tu sreću s obzirom da sam se družio sa jednim dečkom, da kažem, čovekom, prijateljem. On je bio drugi iz detinjstva, Jayov drugi iz detinjstva, koji ga je baš odlično poznavao i naravno moj menadžer bivši je bio bivši menadžer Jaya. I mi smo se tako družili, imali smo te anegdote, druženja, ručkove, priče i tako to. Tako da sam ga i tako dobro i upoznao. A zašto nema tog dela kada... Pa nema tog dela zato što vjerojatno će biti neki nastavak, vjerojatno u serijama i tako to. Ali opet kažem, mnogo šta nije prikazano onako kako jeste. Nije prikazano. I sad ne mogu ja u to da ulazim zašto reditelj zna najbolje zbog čega. To su negativni baš komentari da baš ti delovi nisu ispraćeni vezano za toliko porodicu, osim za to za brata. Pa mnogo šta nije, mnogo tu ima nešto, ali ja ne mogu sad da ne bih nikoga da povredim, ne bih nikoga... Ne, ovo je sad objektivno razmišljanje. Naravno, ovo što si ti rekla je normalno. To sam i rekao. Da kada ti je najpotrebnije, u tim momentima mora da imaš pravo druga i prijatelja. Ako smo bili prijatelji tolike godine, ne znam, ne možemo da tek tako neke stvari zapostavimo, da kao da nikad ništa nije ni bilo. Kako komentarišeš, na primjer, izjavu našeg direktora Saše Mirkovića da su se Jaya pre njegovu smrt svi odrekli? Nisu ga se odrekli kao ovo. Oni su i dalje bili tu, ali ne kao kako bi trebalo da bude, znaš. Sada deca se, naravno, nisu ga se odrekla. Vratno se misli na prijatelje. Pravi prijatelji koji su bili su tu, ali on je imao neki svoj svet. Ali kažem opet, zahvaljujući Adriani koja je bila od početka tu i do kraja. Kad mu je najteže bilo i u bolnici kad je bio i bukvalno pratila njegove nastupe. Bila mu je tu i non stop je bila tu i to je jedina osoba koja je bila uz njega konstantno. To je Adriana. Ovi drugari, kad sam ga viđao u zadnje vreme, pre smrti, on je bio u bolnici, to znam, pa smo se posle toga videli sa našim drugarom zajedničkim, onda smo pričali, on je sve bio teže i teže i kad je izgubio glas nije mogao više ni da peva, a ni da priča i tako da šta ja znam. Ja sam, kad god smo se vidjeli, on je uvijek bio sa Adrianom i uvijek se skupilo tu par tih naših prijatelja, drugara i to je to. Ja nisam stalno išao da vidim gde je on, s kim je on i da li ga neko obilazi, ne obilazi, da li s kim sedi i tako to. Taj period, takav je život, kao život. Svi mi imamo neke svoje pravce i ta komunikacija nije samo sa Jayom, nego komunikacija je komunikacija svih nas. Više nije to. Ni brat sa bratom nema taj odnos drug sa drugom. Sve je to otišlo, izgubljena je ta komunikacija, prijateljstva, svega tog poštovanja, respekta. Sve je ugašeno. Mislim da je internet i ovo naše vreme koje je jednostavno... Udaljilo je ljude. Udaljilo je ljude definitivno svih nas. Svi se vidimo na nekim, daleko bilo, ne da Bože, ali jeste tako, na nekim sahranama, kad su svadbe, rođendani, tad se svi izgleda skupljamo i to je to. I kad se sad pije neka kafa, pije se, ali... Pa složit ćeš se i slave kada se sad nije više kao pre. Ne pije se ni kafa više kao što je bila. Pije se kafa, ali u 15-20 minuta 15 puta pogledaš u telefon da li je stigla poruka, da li te neko zove, ne možeš da ručaš na miru, ne možeš da pričaš s prijateljem. Ako ti je prijatelj, on mora nekog da zove ili ti zvoni telefon. Znači, udaljili su se ljudi, generalno komunikacija ne postoji. Ne ljudi ko ljudi, ljudi su se promenili, nego vreme je učinilo
da nas je odaljilo. Da. To digitalno doba. Također, Saša Mirković je rekao da u ovoj izjavi koja je bila, pripremali smo novi album i turneju Džeju, svi su ga se odrekli, a naš zajednički drug iz Čikaga, Sale Turović, me je zamolio da mu pomognem. Krenuli smo i nažalost nismo uspjeli da ponovo ga vratimo na scenu, otišao je u legendu. Šta misliš, kako bi izgledao taj novi? Pa nema, pozdrav za Saleta Mirković, ali iskreno, koliko god da je pokušavao da mu Sale pomogne, sve to stoji, sve to lepo, s njegove strane i tog drugara i to, ali kako da peva, čoče? On ne može da 15,5 sata, on jedva otpred 2-3 pesme. Ne može, znaš, to nije to. On je odavno već mnogo je otišao. Alkohol je, eto, taj najveći porok koji ga je skroz onako udaljio. Dobro, ali ako je lepo znati da ima neko ko želi da pomogne. Pa dobro, neko ko želi, to je lepo. Ja kažem opet, svaka čast svakome ko je tu da pomogne i to je lepo. Pružiti ruku, prijateljstva, druženja i to je lepo. Ali ja kažem, to je moje mišljenje. Ja znam, ja sam sedeo, zna i Sale to. Baki, hvala ti puno. Ja moram da najavim da ćeš ti biti u emisijama na Hype televiziji, zato što mi možemo da sutra da pričamo. Hvala ti puno. Mogli bi kad doćeš, koliko hoćeš. Da, dogovaramo se sve. Hvala ti puno na ovom prelepom intervjuu. Gledajte novi spot i pesmu. A gde ćemo mi sada, Baki? Gde ćemo sada? I kuda ću sada? Kuda i sa kime razbijene čaše nose tvoje ime i kome da pođem, kome da se žalim, imao sam tebe. Ma idem negdje, pustim. Hvala ti puno. Ništa, čao svima.